imamo još jednog pobednika i još jedan biznis startup plan koji ima veliki potencijal. Tako je, došli smo do kraja prve sezone, znači treći Anđeo je podeljen. Došli smo do super ideje web aplikacije koja stvarno je potrebna na tim mestima bivše Jugoslavije. Ideja je super, momci imaju tim, znanje i sve to. Tako da želim sve najbolje firmi na svom putu. Mi smo tu da joj finansijski pomognemo, a najveći deo mi odradimo sa savetima, sa vezama koje imamo da projekat poguramo do uspešnosti. Moram sad da pohvalim i prvog pobednika koji je ušao na slovenačko tržište. Moram da pohvalim drugog pobednika koji radi mesečno projekte, i tako da dve ideje ostvarene u prvoj godini. Nebojša Denčić, pobednik trećeg Palovskog poslovnog anđela. Nebojša, ti si bez danjeg impresionirao vodeći ljude iz euroračunovodstva i žiri sa svojom zaista specifičnom idejom. To je biznis koji je već malo delimično i razrađen. Kaži nam, molim te, o tvoje prve impresije oko činjenice si pobednik i koji su dalji planovi. Pa ja se kao prvo zahvaljujem opštini Pavelu, a poslovnim anđelima i kompaniji Euroračunovodstvo na dobijenoj nagradi. U ovom trenutku, kao što si upoznat, mi smo završili web aplikaciju, pri kraju završavamo mobilnu aplikaciju. Planujem da sledeće godine krenemo sa osvajanjem srpskog tržišta, a samim tim i kasnije da krenemo na eksjugoslovensko tržište. Sama aplikacija je namenjena automobilskoj industriji, pratećoj automobilskoj industriji, finansijskim institucijama, osiguravajućim kućama i krajnjim klijentima. U svakom slučaju, cilj Ringa 9 i Carbonda jeste da jednom trenutku postane lider na globalnom tržištu u aplikacijama koje su vezane za motorna vozila, i to nam je cilj. Teja Todorović je osvojila drugu nagradu, međutim dobila jedno veliko i iskreno obećanje da u roku od meseci i po dana napravi malo bolji biznis plan, jer ima odličnu ideju, i pomoću tog biznis plana i Euroračunovodstvo i Balkan Lift žele da ti pomognu. A radi se o ovim prelepim mašnicama, a jednu upravo ti nosiš sada, i pokretanju biznisa proizvodnje tih mašnica. Pokretanju biznisa proizvodnje leptir mašni, kravata i ukrasnih traka za kosu i rajfova za žene. Vidim, kad se sve završilo, nisi razočarana. Malo, naprotiv. Ovo mi je samo jedno iskustvo više i baš mi je drago što sam učestvovala u ovogodišnjem Palovskom poslovnom anđelu i veoma sam zahvalna što imam priliku da nadogradim finansijski deo mog biznis plana. Tako da, eto, potrudit ćemo se.